O adventističkoj crkvi, da li ste vi adventista? Ja nisam adventista, mislim, ne pripadam ni jednoj crkvi, ne reklamiram ni jednu crkvu, ni versku zajednicu, reklamiram biblijski koncept, pred Bogom postoje dve grupe ljudi, one koji su na strani Boga i oni koji su protiv. Ako neko misli da će mu biti od koristi da ide u neku crkvu, nek ide. Ja bih volao da su današnje crkve kao što su bile crkve u vreme Svetog Save, da u crkvu možete dodati nešto da naučite, da nešto saznate, da možete da pošaljete svoje dete tamo u školu da nauči neke veštine, kao što je bilo u vreme Svetog Save. Nažalost, danas takih crkvi skoro da i nema. Govorim generalno, sve su crkve postale manje više slične. Dođeš, tamo stojiš, sediš. Mislim, nekom je lepo, meni je tamo dosadno. Tako da, govorim generalno, svim crkvama. Tako da crkva bi trebala da bude ono što je bilo u vreme Svetog Save, škola, univerzitet, da nešto naučiš, da te ohrabri, da te podstakne. Razumeš? Nažalost, tako da, ako nekoga će da ohrabri odlazak u crkvu, ja ne idem u crkvu, mislim, ja sam više za neku kućnu varijantu, odim u crkvu kad s nekim prijateljima, ako ima neka služba, ne znam, na Ravnoj Gori i tako dalje. Ja sam više za kućnu varijantu religioznosti, ko voli da ide u crkvu i to ga ohrabruje, odlično. Znači, uradi sve u životu što će da te podstakne da budeš bliži Bogu i tako dalje. Volim da odem u crkvu kad ima neko dobro predavanje, kad bude neki pametan sveštenik, pa nešto će pametno da ispriča. Išao sam na predavanja, sećam se, manastir Lešće, tamo su organizovali stalno predavanja, bila su svakog vikenda posle liturgije su bila predavanja, volao sam da odem na ta predavanja. Volim da odem u sinagogu dok sam živio u Beogradu, kada beogradski rabin drži predavanja. U crkvi Aleksandar Nevski u Beogradu takođe su bila predavanja koje su držali svešnici vezano i za problem sekte i tako dalje i tako dalje. U Čačku je takođe bilo organizovalo, u Parohijskom domu su organizovana predavanja bila na razne teme. Na nekim predavanjima sam ja učestvovao i držao predavanja. Ja volim akciju, volim rad, volim učenje, saznanje, praktičnu pobožnost, to mene interesuje. A ovo, kad ljudi uzmu da se raspravljaju koja je crkva Božja, koja je, razumeš, koja je, to je šuplja priča, ja ne volim da učestvujem u takvim razgovorima. Pokaži se ti prijatelju svojim delima. Ja znam mnoge ateiste, ljudi koji se izjašnjavaju da su ateisti, koji su ugodniji pred Bogom nego mnogi koji svaki dan su u crkvi. Sećam se jednog čoveka koji je radio u biblioteci na geološkom fakultetu gde sam ja studirao. On je bio čovjek ateista, ali znaš kakav poštenjačina i dobar. Ja sam ga zvao vladika geološki, rekao, ti si brate, ti bi mogo da si religiozan, mogo si vladika da budeš, znaš, on se smeje, tako, pošten čovjek, tako da, kako kaže u Bibliji, Bog ne gleda ono što čovjek gleda ono što je spolja, a Bog gleda na srce, tako da, ali ja se odazovem kad god me zovu u bilo koju crkvu da održim predavanje, bez obzira. Držao sam predavanje u pravoslavnim i u katoličkim nisam, držao sam protestantskim, držao sam u međureligijskom veću u Brčkom, gde su bili pravoslavni katolici i muslimani, gde god me pozovu, gostao sam i na hrvatskim televizijama i na sarajevskim, gde su muslimani.